Ružice! Probudi se, Ružice! Čelice, kakvi su ti planovi za danas? Moram da uradim milion stvari. Hoćete mi da se igramo? Zašto nikad nemam s kim da se igram? Ne! Tako sam usamljena u ružinom grmu. Ja sam svilena leptirica i ne plašim se ničega. Ne tako visoko! Jel možemo da ostanemo bliže mom ružinom grmu? Želim da se igram po cijeloj lednjoj zemlji. U pomoć! Juri nas kamena trolica! Čudovište! Lednja zemlja je u smrtnoj opasnosti. O ne! Ružni mali prijatelj. Ne plašim se te glupe kamene trolice. Svilka! Ove zime Kamena trolica ju je uzela. Eto tako. Moramo da je spasemo. Stomak me mnogo boli. Fuj, kameno! pođite na magično putovanje. Nema ničeg lošeg u tome da se plašiš, ali i sa svojim prijateljima oko sebe. Čak i mala cvetna vila može da podnese mnogo više nego što misli. Ružica i kamena trolica, uskoro u bioskopima.